Ovo su sve pitanja, vidite kakva lepeza. Ajde, onda krenemo da, sa pitanjima, nećemo imati vremena. Ivana već prima nova pitanja. Evo, ja ću biti kraći. A vi ćete kratko odgovarati. A sad obrnuto. Dobro, evo prvo, malo pre ste pomenuli gimnaziju. Poštovani, jedno od pitanja za gradonačelnika moglo bi da glasi. Ove uvode više neću čitati. Kada se očekuje uređenje trotoara od gimnazije prema omlinskom stadionu, gotovo je nemoguće proći trotoarom i tako dalje. Bivša Beopetrol pumpa, parkirani automobili. Imamo preko 80 do 100 projekata spremnih za investiciju narodne godine. Među tim projektima je mnogo ulica, mnogo trotoara i trudit ćemo se da po prioritetima radimo. Evo samo još jedna informacija, negde oko 10 km nove asfaltne mase smo ove godine uradili i 9000 kvadratnih metara trotoara. Ako to uradimo i toku 2020. značajno će se to videti. Što se tiče gimnazije, očekujem da u prvoj polovini godine bude raspisan tender konačno, rekao sam cifru oko 2 miliona eura. I šta je bila? Ima parkirnih automobila, tu ljudi ne mogu da prođu. Ima mala pumpa kod omlinskog stadiona. Da, kod Beopetrola, da. Znači, skoro smo se čuli sa ljudima koji vode Beopetrol. Oni će tu malu pumpu, onaj kiosk, pokloniti, donirati gradu i onda ćemo konačno moći da je skloniti. Dobro. Jer to je njihovo vlasništvo. Država je prilikom prodaje Beopetrola Rusima garantovala njihovo vlasništvo da bude nedirnuto, što u ostalom tako i treba. I to mi jednostavno nismo mogli da sklonimo bez njihove saglasnosti. Ja pogledavam Ivanu i Filipa, pitanja stižu, je tako? Ima ih Filipe, da li je sve okej? Okay? U redu je? Dobro. Idemo dalje, samo da vam kažem, bit će različitih pitanja. Ajde, evo sam, izvolite, evo ja sam, čini mi se da sam na svako okay. pitanje da sad odgovorim. Evo prvo, koliko lokacije gde je dato investitorima, MHE, bez odobrenja ili sa odobrenjem Skupštine grada i gradskog veća? Pa konačno razrušimo te neke... Ajde. Glupe teme, dakle, mi ni jednu lokaciju nismo dali. Zna se ko daje dozvole. Vi stojite iza svega što kažete. Zna se ko daje dozvole, a ovde se aludira na to da smo dali službenost prolaza. Službenost prolaza, po novim zakonima o energetici, nije ni potrebno da se traži od imaoca zemljišta. Dakle, onaj ko dobije dozvolu od Ministarstva građevine za izgradnju hidrocentrale, od nas ne treba ni da traži službenost prolaza. Tu službenost prolaza može da dobije sudski, na sud, bez ikakvih problema. Oni su ipak tražili od nas službenost prolaza, mi smo hteli, ne hteli to, morali da im damo i da naplatimo to, da svi su platili. Ne radi se o nikakvim putevima, to su vrvine, da tako kažem. Bio sam tamo prolaz. Ali ni jedan do sad nije sagradio ništa. I nemojmo više da lažemo ljude, niko ništa nije sagradio. A mi ćemo u narednom planu, to smo već doneli odluku u prostornom, ukinuti sve lokacije, i sa ovim ljudima sa kojima su potpisane te službenost prolaza pokrenuti postupak za raskid službenost prolaza. Dobro. I nemojte više to da zloupotrebljate, to su gluposti. Znači, neko želi na bazi tih neistina, neinformisanosti ljudi da ubira političke poene. I stalno priča kao papagaj, uzima se voda, dato je bez saglasnosti itd. Sve što je urađeno uradila je imovinsko-pravna služba, potpisao je načelnik gradske uprave na osnovu postojećih odluka za koje je glasala Skupština. Dakle, nigde ni u jednoj skupštini ne treba da većnicima ili odbornicima za bilo koju službenost prolaza date na saglasnost. To postoji u odluci. Zamislite sad, grade se dve trafostanice u Senjaku. Da li odbornici treba da odlučuju o službenosti prolaza kablova od tačke A do novih trafostanica? Ne, to se radi skupštinskom odlukom na koju je saglasnost dala skupština i odbornici, a na osnovu te skupštinske odluke, a skupštinska odluka je vezana za linijsku infrastrukturu, tako se zove, a linijska infrastruktura su i cevovodi, i kablovi, i prolaz SBB ili drugih ovih koji daju internet, sve je to linijska infrastruktura. Na osnovu te linijske infrastrukture odobrava se službenost prolaza, a kažem vam, zakonom o energetici se kaže da za energetsku infrastrukturu ne treba ni službenost prolaza. Zato smo mi ovde, Ivana, Filip i ja, da emisija ide uživo, tako da ne bude posle nešto smo... Nadam se da sam ovo konačno razjasnio ljudima, jer stalno se spletkari o tome. Da smo mi nekome mimo nečega dali. Ne. Sve je urađeno na osnovu skupštinskih odluka i sve je urađeno iz odeljenja imovinske... Idemo dalje. Imovinskog odeljenja. Koliko su povećane iznosi poreza na imovinu građana, pogotovo stanovnicima udaljenih sela?
nismo uopšte povećavali poreze. A da konačno kažem ljudima kako se određuje stopa poreza. Dakle, mi smo podelili grad na nekoliko zona i ministarstvo, zakonodavac, Skupština Republike Srbije je svojim zakonom donela propis kako se uređuje osnovica poreza. Uzmemo iz poreske uprave promete, dakle onaj koji je prodavao u toj zoni zemljište, ili prodavao kuću, ili prodavao stan, ili prodavao zemljište. Na osnovu tog prometa mi određujemo, tako se radi u svim lokalnim samoupravama, određujemo stopu poreza. Ako u petoj zoni nije bilo prometa, nažalost, uzima se stopa iz četvrte zone. Ako iz četvrte nije bilo prometa, uzima se iz treće. Ja sam spreman da to smanjimo, ali mora zakonodavac da donese novi zakon kako ćemo to smanjiti. Znači, to su ove dve stvari koje ste pitali. Stalno se podmeću nama kao da mi nešto radimo protiv građana, što uopšte nije tačno. Dakle, nekoliko godina za redom ne povećavamo osnovicu i stopu, samo uzimamo proseke kako nas zakon primorava od poreske uprave, ništa drugo. Zašto i dalje štitite na desetine gradskih funkcionera i službenika koji su očigledno u sukobu interesa za koje postoje mere razrešenja? Pa ne znam na kog mislite, ali sukob interesa je od strane agencije za šta je, koja je agencija proglašala sukob interesa? Nije bitno. Agencija za... Da li je, ne znam. Sad su skoro objavljivo. Pre svega, dakle, ljudi imaju pravo žalbe na te odluke i dok se taj proces ne završi, vi nemate pravo da nekog terate da napusti neku funkciju ili ne. Naprimjer, sukob interesa je što je neko direktor vodovoda i predsjednik i predsjednik upravnog odbora Radničkog. Da li je to sukob interesa? I šta je tu problem? Ako jeste sukob interesa, on ima pravo da se žali i da vidimo kakve će konačna odluka agencije biti. Sukob interesa je da budete načelnik odeljenja za urbanizam i predsjednik upravnog odbora regionalne deponije. Jer to zaista sukob interesa. Moje nije da cenim, ali njegovo je da se sa njima dokazuje. I dok se sa njima vodi postupak, a čovek hoće da istira to do kraja, ne možete da insistirate na tome da ga promenite i smenite. Malo pre ste govorili o platama, ja sam vas pitao koliko poreske obveznike košta administracija grada Pirota za plate i materijalne troškove? Pa sve košta. Košta i radnike u vrtiću, građane Pirota, koštaju i glumci u pozorištu radnike Pirota, a sa druge strane, jer bi mogao da funkcioniše ovaj grad, da ne postoji gradska uprava. Ne razumijem to pitanje, zaista. Dakle, na nivou 25% od ukupnih prihoda su plate, se izdvoje za plate. Da li su konkursi transparentni? Pa kako konkurs može da ne bude transparentan? Ako objavite javno na portalu za javne nabavke ili javno konkurs, ili taj konkurs imate priliku da vidite na internetu, kako može da ne bude transparentan? Koliko se para ulaže u AD Slobodna zona? U AD Slobodna zona se ne ulaže ništa, nego uzimamo od njih prihode, odnosno dobit. Da. Ove godine smo uzeli od njih dobit od 13-14 miliona dinara. Ovo ću objaviti pitanje pre svega... Dakle, vidite, to su... Dobro da ste to pitali. Mnogo od ovih pitanja kruži po gradu kao neki bauk, a gotovo ništa ili ja bih... Pa ne, ali zato treba reći narodu i onda dilema nema. Sad ovo zadnje vaše pitanje je kao da mi iz budžeta izdvajamo ne znam koliko novca za funkcionisanje slobodne zone Pirot, a slobodna zona Pirot je prošle godine proglašena za najbolju slobodnu zonu u Evropi. Pa čak i da izdvajamo, izdvajamo za nešto što je najbolje u Evropi. A ne izdvajamo, nego od njih uzimamo dobit. Zašto su stanovnici pojedinih sela u Pirotu ostali bez vode? Nemaju za sebe i stoku danima, donose vodu sa udaljenih izvora. Na koje selo se misli? Ne piše. Znači, sva sela koja su u sistemu vodosnabdevanja pod gradskim vodovodom Pirot imaju zdravu pijeću vodu u dovoljnim količinama. Koje postavljaju pitanje, može da doda koje selo? Samo, postoje neka sela koja nisu želela da budu u sistemu vodovoda, jer nekad nisu htela da plaćaju vodu. Naprimjer, selo Nišor, selo Temska, selo Jalbotina, ne znam koja već sve sela. E sad kad je došlo do problema, oni kažu, ajte dajte nam vodu. Hoćemo, ali donesite odluke da želite da budete u sistemu vodovoda, da vidimo kakva su vam vodoizvorišta itd. itd. Dakle, svako ima pravo na zdravu pijeću vodu, ali da ne mešamo baba i žabe. Nekad je neko hteo da bude sam svoj gazda, jer je imao dovoljno količine vode, sad kad imaju problema, kad imaju gubitke, krivi smo mi. Pa nije
nismo krivi mi. I neće da plaćaju vodu onoliko koliko plaćaju... Pa evo, Temska neće da uđe u sistem vodovoda zato što niko od njih ne želi da postavi vodomer i da plaća vodu. E, to je problem. I onda imaju problema, neki koji su u donjim delovima imaju vodu iza bašte, a neki koji su u gornjim delovima nemaju vodu ni za piće. S ovim pitanjem se ne slažem, ali sam želeo da objavim sve. Da li su vama bitni pojedini predstavnici diplomatskog kora, a svoje građane nećete da primite? To imam posla, pa ne znam koga nisam primio, a sa druge strane oni moraju da imaju razumevanje da imam nekoliko pomoćnika koji takođe rade taj posao prijema sa građanima. Ja imam vrlo veliki problem da neko ko je par puta išao kod mojih pomoćnika hoće da dođe i kod mene. A ja mislim da svako radi svoj posao i da ja jednostavno nemam kapaciteta da primim sve, zato na kraju imam i pomoćnike. Ali prosto da nema čoveka koji kad tad nije došao na red da sa njima popričam. Gospođa napravila duži uvod, ali ću pokušati da izvlačim ono što je. Pita vas da li je tačno da je prostor, ovo ide, ta tema ide gradom, da je prostor kod Doma kulture gde su bili panovi kupio šef vaša kabineta. Evo, reći ću. Ne, ona pominje nadimak, znači očitam naravno. Ja ću reći znamo čemu se radi. Dakle, kada je Tiga Rade... I do vojske isto pitao neko. Kada je Tiga Rade vršio preparcelaciju sa Ponišavljim, prostor ispred Doma vojske od ne znam koliko deseta kvadrata su dali vlasniku Ponišavljima Draganu Paniću. Taj čovjek pokušava minimum 5-6 godina da dođe do građevinske dozvole. Kako dali? Prodali? Ne, izvršili su isprovku granice parcele. Aha. Između Ponišavlje i Tiga Rade. Znači, Ponišavlje je dalo Tigu Rade nekoliko desetinu kvadrata. Da, on je bio vlasnik. A Tiga Rade je dao Ponišavlju. Da. Taj prostor ispred doma, ulaza u Domu kulture, je bio vlasništvo Tiga Rade. I u procesu promene zemljišta sa vlasnikom Ponišavlja su dali vlasniku Ponišavlja Draganu Paniću. Koliko se sećam imena i prezimena. Tako je. Dragan Panić već nekoliko godina pokušava da dobije građevinsku dozvolu za izgradnju nekog objekta. Koliko ja znam, taj objekat treba da bude u staklu i treba da bude izložbenog karaktera. I mi smo mu stavljali razne uslove, da tako kažem. Da bude objekat transparentan, da ne zaklanja prozore Doma kulture, ventilaciju itd. Ja mislim da je čovjek na ivici snaga i da je svako u njegovom, da je u njegovoj ulozi bio bi na ivici snaga. Jer smo, nismo zloupotrebljavali, smo tražili sitna sredstva. Na kraju kad je sve ispunio, Zoran Krstić ne može nešto drugo, ne može da vrši zakon po volji, hoće, neće. Moraju da potpiše. Ide priča da će biti kafić. Ne, koliko ja znam, tamo neće biti kafić, tamo će biti izložbeni prostor. Pa tamo na kraju krajeva čini mi se da u osnovi nema više od 15 kvadrata. Onaj prostor tamo kod Doma vojske takođe... To je bilo vlasništvo isto Tiga Rade i mislim da je to prodato, ne znam kom. Oni kažu da je to vaš šef kabineta kupio. Ne. Pa ima u katastru na Geosrbiji, ko zna može da uđe i pogleda vlasništvo parcele, piše ime i prezime. Ovo pitanje ostavljam za kraj. I lepo što ste pitali, dakle... Neću da kažem, nervira me, nemam pravo da se nerviram, ali mi je krivo što neke ljude tračevima i neistinama stavljamo na crnu listu kao da su neki kriminalci, a nisu. Dakle, taj Dragan Panić je vlasnik Ponišavlja. Kakve veze ima sa bilo kom iz lokalne samouprave? A pošto je došao do parčeta zemljišta, ja kažem, on je isti kao svi u gradu, Petar Petrović, Janko Janković, koji imaju pravo da nešto grade ako zadovolje zakonske uslove. A on je zadovoljio. Koji su koraci koje grad preduzima u cilju razvoja turizma i iskorišćavanja svih pogodnosti koje naša pozicija pruža? Ovde pretežno mislim na putne pravce ka Jabučkom ravništu, Zvonačkoj banji, Visoko. Pa evo samo jedan podatak, da smo mi za nekih desetak godina stigli od, koliko ja znam, 6-7 hiljada noćenja do 40 hiljada noćenja. Evo mu podatak kako iskorišćavamo potencijal. Drugo, do Jabučkog ravništa nema boljeg puta nego puta preko sela Mirkovci. To je južna strana i mi smo pre 7-8 godina, ako se vi sećate, predložili tadašnjem ministarstvu, nije bilo ovo ministarstvo, nego da ne pominjemo sad to, put je trasiran, tako je. A prošle godine smo na konkursu Ministarstva privrede, koji vodi moj prijatelj, Knežević, zajedno sa opštinom Knjaževac konkurisali za izradu generalnog projekta za taj put.
dobili smo novac i generalni projekat je napravljen. Posle generalnog projekta ide glavni projekat, izuzimanje zemljišta i izgradnja puta. To će sve raditi država, mi to podstičemo, pričamo, interesujemo se. U ovom trenutku znam da je veliko interesovanje i rukovodstva Stara planina Resort, odnosno rukovodstva firme Stara planina koja vodi hotel za izgradnju tog puta. Ja sam siguran da će taj put da se sagradi, ali kad, nisam taj koji može da kaže tačne rokove. Stizale su do mene različite informacije kada je Mirotić u pitanju i izgradnja, proširenja hotela na planinarskom domu. Pre neki dan sam sa njegovim zastupnikom razgovarao. On se ponovo vraća, da tako kažem, u raspoloženje, jer Mirotić bio jedno vreme, vi to dobro znate, razočaran nekim aktivnostima nekih naših ljudi. Ja sam sa Mirotićem u kontaktu i pre mjesec dana negde kad je Barcelona gostovala u Beogradu, igrali su sa Zvezdom, video sam se sa njim u hotelu, pričao sam. Ja se nadam da će on s proleća ili najkasnije s leta početi aktivnosti na izgradnji novog hotela na planinarskom domu, koji će biti još jedna, da kažem, atrakcija za naš grad, odnosno dobra investicija u našem gradu. Dolazak Mirotića je velika stvar. Samo kratko, idemo sad malo telegrafski. Koji su projekti koje grad kandiduje iz IPA fondova sad za naredni period? Vidjet ćemo koji će biti prioriteti. Dakle, dobro, kao što smo kandidovali tvrđavu, nadam se da ćemo dobiti konačno odobrenje za finansiranje terena sa veštačkom travom. To je neki projekat koji smo dugo vremena kandidovali i sada će izgledati i rasvetu ste obećali. Rasvetu, meni da, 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 da. Ali gledajte, teren sa veštačkom travom, dobili smo novac, znači još nije potpisan ugovor, uslovno kažem, dobili smo novac za izgradnju terena sa veštačkom travom, a mi ćemo iz gradskog budžeta finansirati ogradu, prateći objekte kao što su klupe za rezervne igrače i rasvetu. Hitna pomoć grada, opšte bolnicu sam već... Zgradu hitne pomoći, čekamo izradu projektne dokumentacije, lokaciju smo odredili, vidjet ćemo kad će to. To će biti možda naš projekat za plan koji najavljuje predsjednik Srbije za novi nacionalni investicioni plan. I to je još mnogo toga. Mnogo dobrih pitanja ima. Koji su koraci u smeru se Piro dovede još neko od investitora poput Mišlena? Pa mi nemamo većih problema u Pirotu što se tiče industrije, ja bih volio da neki investitor, teško je poput Michelina, Michelin je jedna od najvećih svetskih kompanija, teško je da nađemo takvog investitora. Takvog u Srbiji nema. Ali nekog dobrog investitora koji će rešiti problem Tigra AD je više nego poželjno da nađemo. U toku je, tražnja. Pa, pazite, Tigra AD je većinsko vlasništvo države, mi smo u kontaktu sa ljudima koji vode državu po tom pitanju. Procenjuje se koji investitor najbolji, vidjet ćemo šta će to biti. Ali investitora poput Mišelina u Srbiji nema, sigurno. Uf, trka počinje sad. Da li je finaliziran dogovor? Ja sam čuo da tamo gde je IVK da će nešto raditi, neki centar, šta je to? Pa ne mogu ja da pričam umesto vlasnika tog prostora. Dakle, ja znam da se tu nešto... A šta će se raditi? Pa priča se da će se praviti shopping centar, kao nešto one stop shop u Nišu. Sad, da li će to vlasnik tog prostora zaista na kraju realizovati ili ne, ne znam. Znam samo da ima interesovanja za ljude koji grade shopping centre po Srbiji i za Pirot, da dugo vremena traže dobru lokaciju i da smatraju da je ta lokacija dobra zbog toga što je tamo sada sagrađen i Lidl. Lidl je uvijek mamac ili drugi veliki trgovinski centar za one koji traže i shopping centre. Ovo su odlična pitanja, ali ću ih ostaviti, obećavate da to radimo kad pogledavamo u 2020. IT sektor, zatim sanacija školskih zgrada, dolazak diplomata, šta to znači, prečistač otpadnih voda, pomenjali smo, dom za stare, otvoreni bazen. Otvoreni bazen i dom za stare kao i zgrada hitne pomoći su projekte koje pripremamo za naredni period. I ovo sam sve manje više već i rekao. Ponovo je ovo pitanje za Dom kulture i Dom vojske. Šta za Dom kulture i Dom vojske? Da, to smo prošli. Pa Dom vojske uradili smo projektnu dokumentaciju, kandidovali smo u Ministarstvu kulture. Čuli ste na obrazlaganju budžeta i ministra financija i premijerka su pomenuli eksplicitno Dom kulture u Pirotu. Ja se nadam da su to signali da su odobrena sredstva. Radi se negde oko 150 miliona dinara, 100 do 150 miliona dinara koje treba da dobijemo od ministarstva za kompletnu rekonstrukciju Doma kulture.
to ne znači rekonstrukciju sale doma, doma vojske, izvinjavam se, ne doma kulture, to ne znači rekonstrukcija sale doma vojske, za to ćemo raditi poseban projekat, to znači rekonstrukcija fasade i svih ostalih unutrašnjih prostorija, između ostalog i biblioteke i onog podruma dole koji je imao problema sa prokišnjavanjem, sa vodama i tako. Mala digresija, u vreme stare Jugoslavije, ona je Jugoslavije, stare Jugoslavije, selektori su obično morali da uzmu dva iz Slovenije, tri iz Hrvatske, četiri i tako dalje i prave tim. Vi ste sad u prilici da, ili ne prilici da pravite tim, jedan koalicijni partner, drugi koalicijni partner, jer se zadovoljni ovim timom i hoćete li nešto da menjate. Ovaj tim je pobeđivo, ali nije zgoreh. I konkretno pitanje, ja ne znam zašto, baš to, u kojoj meri ste zadovoljni i šta se radi šef kabineta? Šef kabineta je sastavni deo, da kažem, ljudi, kadrova i mojih pomoćnika i treba ga tako i posmatrati. Ja želim da kažem da ne mogu da utičem na kadrove drugih koalicijnih partnera i stranaka, ali mogu da utičem na moje kadrove. I kad se budemo... Jeste zadovoljni? Ako imate dobre rezultate, morate da budete i zadovoljni. Pitanje je da li može više ili da li može bolje. Ja sam siguran da ćemo mi u narednom periodu kao koalicija za Pirot ponuditi mnogo novih kadrova gradu Pirotu i očekujem veliku podršku, a uskoro ćete vidjeti i kada predstavimo odborničku listu, to će biti u narednom periodu, da ima mnogo novih kadrova. Da li koalicijni partneri brane, odnosno ne brane, lokalnu vlast kada opozicija napada? To je pitanje za njih, dakle, trebalo bi možda malo više da se uključe u to, slažem se, ali sad svako procenjuje svoj politički nastup. Šta je s Kastavnom? Kastavna je u vlasništvu i u ingerenciji Ministarstva odbrane. Ja sam razgovarao i sa ministrima i sa komandantom Kopnene vojske Srbije više puta, Miloslavom Simovićem. Uputio sam i zvanično pismo, predlog da se vrati vojska u kasarnu. I ja sam siguran da će u narednom periodu, da li će to biti 2020. ili 2021. jedan bataljon da bude vraćen u Pirot. Šta znači bataljon? To je formacija od rastegljiva, može da bude do 500 vojnika, ali je realnije da u Pirotu se vrati 200 do 300 profesionalnih vojnika. To znači određeni broj podoficira, određeni broj oficira i ja sam dobio usmena... To je još jedna fabrika. Dobio usmena uveravanja, tako je, još jedna fabrika, dobio usmena uveravanja da će u toku naredne dve godine zaista da se vrati kasarna u Pirot. Skoro sam imao i posetu načelnika, odnosno šefa kabineta načelnika štaba, da razgovaramo na tu temu. Potrebno je neka rekonstrukcija i mi smo spremni da učestvujemo u rekonstrukciji. Ja sam rekao da smo mi kao lokalna samouprava spremni da izdvojimo deo novca za rekonstrukciju određenih objekta u okviru kasarne koji će se koristiti. Rekao mi je zaista neke novosti, nema više spavaona, znači svi vojnici moraju da spavaju u odvojenim sobama, nema više, na primjer, čučavaca, svi moraju da imaju, sad pričamo o neke banalnosti, ali svi moraju da imaju utikač pored kreveta, dakle, biće potrebno da se uloži novac u rekonstrukciju, pa sad su to novi savremeno, da tako kažem, NATO standardi. Ako želimo da vratimo vojsku, morat ćemo da izvršimo rekonstrukciju objekata i da omogućimo da se vojska vrati, ali to je za mene zaista velika stvar. U bezbednostnom smislu, u smislu zapošljavanja, u svakom drugom smislu. Pružni prelazi, kad će konačno se rešiti? Pružni prelazi će biti rešeni kad država krene da rekonstruiše prugu i da vrši elektrifikaciju pruge. Mi smo imali poodavno, pre 7, 8, 10 godina, ozbiljne rasprave sa ljudima iz Železnice Srbije. Mi želimo da sagledamo svaki pružni prelaz i da on bude u budućnosti krajnje bezbedan, odnosno potpuno bezbedan. Insistirat ćemo na tome. Očekuje se rekonstrukcija pruge u narednom periodu, da li će početi 2020. ne znam, ali mislim da hoće. Kada krene rekonstrukcija pruge i elektrifikacija pruge, svaki pružni prelaz mora da bude obezbeđen maksimalno i to će biti sa naše strane sigurno, na tome ćemo insistirati. Kad će se naši gradski saobraćaj uslovi? Gradski saobraćaj... Sve više automobila? Gradski saobraćaj, ili mislite na prevoz ili na gradski saobraćaj? Pa uopšte na ulice, uslove... Mi smo ušli u jedan projekat
urbani održivi plan mobilnosti koji treba da sagleda kakve su naše saobraćajnice što se tiče protoka saobraćaja i automobila. Evo već možete da vidite u ulici Vuka Pantelića smo napravili neki eksperiment da smo napravili biciklističke staze van kolovoza, trotoare, dakle želimo da promovišemo druge načine prevoza osim naravno pešačkog i automobilima da se koriste više i bicikli, ali ogromno broj automobila koji je u gradu prosto ove ulice ne mogu da prime. Kao što je u Beogradu ste imali vjerojatno projektovane ulice za 500-600 hiljada stanovnika, Beograd sad ima 2 miliona stanovnika, kada dodajete potpuno ste zagušeni u saobraćaju. I kod nas je postala slična gužva, ali to je pre svega zbog broja automobila. Zato smo mi sagradili drugi ring, zato smo otvorili ulicu Ćirila i Metodije, zato smo napravili prsten oko grada da rasteretimo centar grada. Da li mi dajete još 10 minuta s obzirom da sam preskočio? Ajde. Okay. Da li postoji šansa da Pirot, pored ovih supermarketa, mada ih ima dosta, dobije i tržni centar tipa Stop & Shop u Nišu? Pa to je bilo pitanje, dakle to se planira i za Lidla. A to je to? To je to, znači to je tržni centar sa pre svega prodavnicama za tekstil. To sigurno više razume, ja se to ne razumijem. Osvetljenje kod kružnog toka, kod Pazarskog groblja. Kod Čerge, da, osvetljenje je problem, treba ga uraditi, znamo za taj problem. Ali smo zato sredili kružni tok i proširili Čergu dosta. Ja imam neka pitanja svoja koja su, neko sam objavljivao u onom boldiranom kurzivu, ali sve ovo što budem pitao, pitam pre svega iz razloga, ovo su više teme iz sporta, da se uredi stanje u klubovima, jer mislim da ima klubova koji su uzeli treneri pod svoje, koriste roditelje, koriste decu i na taj način pravi biznis od toga. Pomenuću i atletski klub, i smučarski klub, i gimnastički klub, i tako dalje. Evo neka sebe roditelji neka kažu koliko plaćaju za kimono, za šorceve, za majice, za putovanja, za sve ono što treba. Da li postoji neki način da malo kontrolišete kako rade klubovi, ko radi u klubovima, ko su ti treneri koji rade, gde sve rade, koliko te zgare? Mislim da to ima dosta toga kaotičnog. Ne bih zaista da ulazim u tu tematiku, jer niti je moja ingerencija, niti mogu... Pa morat ćete, vi ste gradonačelnik. Pa ne mogu ja u sve da se mešam, niti hoću u sve da se mešam. Ja želim da svoje... Postoji sportski savez? Ono što su moja zakonska ovlašćenja, želim da ih radim na najbolji mogući način. Ono što nisu moja zakonska ovlašćenja, ne želim da se mešam. Jer zaista bi bilo pretenciozno da rešavam sve probleme u gradu. Postoji sportski savez, to je tačno. On treba da kontroliše i pre svega kontroliše finansijski one zahteve koji idu prema nama da mi finansiramo određene klubove, odnosno da pomognemo finansiranje određenih klubova. Uskoro će se uvesti verovatno i nova profesija sportski inspektor. Mi smo spremni da sportskog inspektora primimo u radni odnos ako nam država da dozvolu, pa će to verovatno biti njegov posao. Sa druge strane, ti sportski klubovi imaju svoje organe, upravni odbor, nadzorni odbor, i to je pre svega pitanje za njih. Besplatnog sporta nema, ali mi pomažemo koliko god možemo da bi cena ili članarina ili uslovi prema deci bile što je moguće manje i niže. Ko određuje ko će koliko dobiti para? Određuje... Postoje kriterijumi? Naravno da postoje kriterijumi. Pa i kod tih kriterijuma uvek može da se vodi diskusija. Ako je teniski klub dobio 600.000 dinara unazad nekoliko godina, a fudbalski klub Radnički 20 miliona dinara, uvijek može se postaviti pitanje... Uzeli ste loš primjer. Teniski klub nema u ovom trenutku, apsolutno čak. Pa dobro, koji primjer da vam dam? Evo, ako je, na primjer, pomenuti vaš skijaški klub dobio 400.000 dinara, a košarkaški klub 10 miliona dinara, a neko, na primjer, kaže da u tom košarkaškom klubu ne igra ni jedan Piroćanac, a vi ćete reći da se borimo za prvu ligu, da je hala puna, da treba negovati sport, sa čim se ja slažem. U Francuskoj reprezentaciji ima najmanje Francuza. Ali mi nismo lokalna samouprava koja treba da finansira klubove koji se bore za najviši rang takmičenja bez Piroćanaca. Dakle, treba, ako pričamo o sportu, najveći problem po meni je zakon o sportu. Treba omogućiti transformaciju vlasničkog klubova da bi pričali o ulaganju u sport. Ako želite da lokalna samouprava finansira fudbalski klub Radnički, a da se fudbalski klub Radnički bori za Superligu, onda su potrebne
potrebna sredstva toliko velika da ne bi mogli ni jedan drugi klub da finansiramo, onda bi naišli na probleme u javnosti da li nam je potreban fudbalski klub Radnički u Superligi, a zašto je onda čerga neosvetljena, a fudbalskom klubu Radnički se daje 30, 40, 50 miliona dinara i ulazimo u neku problematiku iz koje nećemo izaći čisti niko. Dobro, to su stavili različite. Stavili su potpuno različite u svemu, znači zato i vi mene morate da razumete. Mi odvojamo 65 miliona dinara za sport direktno u klubove. Ako računamo koliko dajemo za sportske sale, za osvetljenje, za grejanje, za čišćenje, za vodu na kompleksu stadion, za rasvetu, za radnika koji čisti i za svakog tima koji ima trening u nekoj sportskoj hali, onda bi to stigli do 100 i kusur miliona. Sportski centar nas košta 110 miliona. Da bi ljudi mogli da se rekreativno i profesionalno bave sportom. Dakle, mi izdvajamo mnogo novca za sport. A kad se vi uhvatite za nešto pojedinačno, to izgleda kao problem. Pa ima takvih problema dosta, evo pitat ću vas za sportskog inspektora će biti, mada možda i za još neki. Jedan klub, recimo, vodi na zimovanje, decu uzima direktno novac, da li to ide preko računa ili ne. Jedno sportsko udruženje vodi na letovanje, uzima pare, a vi kažete da im dajete malo 400.000. Kakve veze imamo mi sa tim? Dakle, mi finansiramo njihove aktivnosti koje su vezane za takmičenje njihove dece, da li je to skijanje, da li je to plivanje, da li, ne znam, takmičenje u nekom gradu, atletsko i tako dalje. To što oni rade van nastavno, da kažem, ili van sporta, što organizuju neke sekcije, to nema veze sa nama. Dobro. O Radničkom sam dosta pisao, ali ću vas pitati za ono što je na ivici zakona, to je Radnički dve godine nije održao godišnju skupštinu, nije izabrao novog predsjednika, Radnički dve godine je imao nijednu sednicu upravnog odbora, a 40 miliona je potrošio. Na osnovu čega kažete da nije imao nijednu sednicu upravnog odbora? Na osnovu saznanja. Pa, imate... Pa neka vam iz Radničkog donesu zapisnike sa sednicom. Ali znam da donose ovde naloge za plaćanje gde se vidi hranarina sportskim radnicima, ne znam, ekonom, lekar, obezbeđenje utakmice i tako dalje i tako dalje. Da li održavaju upravni odbor? A ko donosi odluke o naknadama? O kojim naknadama? Ko će koliko? Pa koliko ja, ćete vi, koliko ja, ekonom? Ja verujem da donosi upravni odbor. Dobro. E, to bi sad, znate kako pitanje? Ne, ovo je... Ja mogu vama da postavim kontra pitanje. Može. Ko donosi odluke o platama u vašem preduzeću? Ja sam vlasnik, privatnik. Ali ja treba o tome da vodim računa zato ne, što... Ne, izvinite, vi dobijete novac iz budžeta. Da. Znači ja bi o tome trebao da znam ili vodim računa. Ne, mi dobijamo novac za projekte koje radimo kod vas. Ne bi trebao da vodim računa o platama vaših zaposlenih. Nemate pravo. Nemam pravo, ali dobijete 20 miliona. Ali dobijete novac iz budžeta. Isto tako, nemam pravo da pitam nekog tamo u sportskom klubu da li taj plaća članarinu ili ne zato što dobija novac iz budžeta. Mi novac iz budžeta dajemo transparentno, za medije je konkurs, za sportske klubove je takođe konkurs, za nevladine organizacije je konkurs i kontrolišemo da li se naš novac namenski troši. Van toga ne. Ako ste vi konkurisali za taj projekat, vi date izveštaj. Ako je nevladina organizacija konkurisala za taj projekat, vi date izveštaj, mi imamo pravo da proverimo to. Ako iz sportskog kluba traže za takmičenje, za kranarinu, mi damo novac, imamo pravo da proverimo to, ostalo ne. Loše ste upoređenje uradili. Mi od vas dobijamo za 30-40% para za godišnje poslovanje. Ne bih hteo sa vama da... Ne, nema razloga. To su teme u kojima može da se razgovara i na nivou medija. Ja bih samo hteo da kažem slušalcima sledeće. Dakle, ne možemo mi da rešavamo sve probleme u ovom gradu i nemojte da mislite da je gradonačelnik bilo koji, sada Vladan Vasić, sutra neko drugi, zadužen za sve probleme u gradu. Dakle, ja srećem ljude na ulici koji me pitaju za probleme i u oblasti zdravstva, i u oblasti školstva, i u oblasti što poštar ne ide u tu i tu ulicu. Ja razumem te probleme, ali takođe sve vas razumem da ne možemo mi sve da rešimo. Ono što je nama zakonom dato da rešavamo, mi rešavamo. Svako od medija pokriva odlukama i isplatamo ono što radi. Isto tako i sportski klubovi. Da, odluke o tome ko će koliko dobije platu donosim ja, kao vlasnik. Odluke... Ko je vlasnik u Radničkom da donosi odluke bez upravnog odbora?
otkud znate osobu? Radničke udruženje građana, radničke vaše udruženje. Ne znam na šta mislite. Postoji statut, postoji upravni odbor, postoji skupština. Ništa ne radi od toga. Ako ništa ne radi, pokrenite inicijativu da se zazove skupština. Postoji, kad ne bi naša skupština radila, neko od odbornika bi pokrenuo inicijativu da se skupština zakaže ili bi ministarstvo reagovalo da se skupština raspusti. Tako može i u sportskim klubovima. Dobro.